Jel sećate kako smo bili ludi? Išli smo najbolje žurke. Kakve smo ribe šetali. Hvalim te. I kako smo se provodili po Italiji. Uspomene, ili ih imaš, ili ih stvaraš. Stalno slušam, jel se sećaš kako nam je bilo super, kako smo izlazili, a danas samo sedimo kod kuće. A znate šta? To uopšte ne mora da bude tako loše. Radi kako misliš, živi kao lav.